danas nas vrijeme ponovno služi, lijepo je vedro. A Melita je i dalje vrijedna. Da vam pokažem ovdje, znate što ovo znači. Danas smo znači obavili i kupnju, i zavjese su se prale, i prozori, i kosilo se vani, i ne znam šta se još nije radilo. I sad ti još praviš kolače, torta. S čim si se to okružila, zacrtala? Lijepo slukac. Ja to bih na nogom radio. Pa si imala neki šablon na ruku. Lonac! S loncom? Da. Će biti mala tortica. Pa dobro, šta? Pa rekao sam ti odmah u trgovini da će ti to biti mali kruh kad si kupovala. Dobro, baš se pojesti. Šta će se? Pojest. Pa da. Bitno da bude fina. Baš je malo. Nisam si to tako zamišljala. Ja ti vjerujem. Ja, to je tako trebalo biti. A da, od čega? Pa to ti je tanki biskvit. Kreme si štedla, bilo ti skupo kupiti čokolade. Nije. Ko da ti dijete ima 18 mjeseci, a ne 18, 18 godina. A daj pa moram te malo sad za je. Ne, ovo ne može to biti. Ovo je sprdačina. Dobro, bar koliko. Gore? Da. A dobro, kupit ćeš još pa što još napraviti. Pa treba mi kreme. Hitno, jel nemam ni čokolade? Ni... Treba mi... Namirnice i to pod hitno, samo to je meni za kolač bitno. Šta to se stavljaš gore? Malo s mlijekom. S mlijekom, zašto? Pa da bude biskvit. Ha? Da bude sočnije tje, ovaj biskvit? Biskvit, da ne bude suh. Kako se vi tri kojima služite u kuhinji? Pa to ovaj, se tak radi. Šta vi nama trpate sve u jelo, pa to je strašno. Sve kaj s kameru gozme natra budućem. Pa znaš ti samo vozit. Pa zezam te, pa vozit će tvoja ljubav tebe, pa šta si odmah klimala glavu? Šta? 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 Sad da se presvuđu, ne mogu ići ovako. Ili ću te ja čekat u auto? Nećeš me čekat. Neću te čekat u auto, iću s tobom u dućan. Evo ima i ovo. I ja sam tvoj poslušnik. Možemo i ovo ovako poslušati. Ja sam tvoj poslušnik. Ja slušam tebe sve što kažeš, jer ti si meni sve. Stvarno? Ja volim te. Hajde sebi pred kamerom, jel? Hoćemo tebe evo staviti upaljen sve. Pa da, vraćamo se. Ja sam spreman, što se mene dotikovala. A si zela ključ od auta? Nisam. Oh, ne, si zela ključ od auta. Jel ovo pa ti nikad ne razmišljaš, žensko glavo. Kak te ženske da one sniš ne razmišljaju. Ti čekaš tu da je auto dovesi. Pa da, sam vidi još oblaka ima. Ništa opet. Gdje idemo, KTC ili? Da. Joj, Melita smo stalno u nekoj aksi, mi nemamo mirač. Ovo je, ja smislim ono, na moru ideš vamo tamo, ovdje još non stop, znači non stop šajbamo. Mene već noge bole, evo. Ako je čistim, onda idemo u trgovinu, nekud idemo i stalno, stalno. Nama ovo nije, da možemo reći, odmor, odmor. Kod sad idemo? Idemo kod Marijane i doma gora, kod moje sestre Šomora. Pokazat ćemo. Čekaj, šta ćemo raditi? Radimo na, kao na pokretu traci. Otvaramo Marijana i ja i nas, ja i Milita vraćamo se za Hrvatsku. I otvaramo pizzeriju Rupšić. Rupšić Lenar. Zvaćemo iz Larimare i Melita. Može. Evo ga. Kupit ćemo ribeš za strojni, da ne moramo ručno ribati. I onda ćemo i kolače peć. Ja ću biti blagajna. I ima super. Ja i doma bi ću biti blagajna. Neko blagajna, neko fizikalija. Pošto je prostor vaš, delit ćemo 50-50. Eto, peći ćemo u krušnoj peći sad. Ovo dosta sira. Ma samo
Samo rime. Ima šest komara. E, ovdje komarci još grize. Da, da, moram upaliti ovaj. A jesmo upalili. Spiralicu. Šta ste upalili? Ovo, ono, ovo, slabo. Prva se ispekla već i, i već se pojela. Već smo ju pojeli. Mazali. Evo nam Jakova. E sad, ovo ti dostavio tu. Ako si hoćeš, ali to ono... Evo. Malo, na žlici ti samo kapneš ovako. Tako ja sam rekla, bolje neću. A ovo je Domagojeva domaća piva, znači on ju pravi. Čekaj da mi izoštri pivo, evo ga. Jel tako, gazda? Tako. Šta, idemo dalje? Evo, pijem baš upravo. Može, da, ja idem. S glupostima se bavimo. Ko? Kažem, bavimo se sa glupostima. A, evo. Radimo pivu domaću, pećemo vrhunske pice. Da, možeš to otvoriti. Pizzeriju. Domaće. Doma i peć domaću rak, domaća rakija, pivo, domaće. Pa kruh kakav je. Pa kruh. Pa sve delikatese. Pa da. E da vidimo kako. Kako majstor stavlja picu u pećnicu. U krušnu peć, mislim. Evo ga, i za dve minute ide van. Najviše dve minute, jel? Tako. I moraš rotirat, ne moraš? Da. Uf, ja snimam u peć od tebe. Da vidimo kak je unutra. A, tu je. Nju je sad vruće unutra, jako. Evo, ovdje ćemo slaviti rođendan Luke. Evo, tu je prostor, OPG. Gdje će mi stvarno da je OPG Rupšić. Počete zvati. Evo, imate vi onoga za 15, 8, 20, mi bi pekli. Znači ovdje, moram se malo udaljiti. Pecara je, ne da je velika, nego je... Ogromna, što bi naša mate rekla, ogromna. Naša čer se pretvorila u purgericu. Nemoj mi doma goj zapali, tu sam ja, frko. Sa tobom bi na kraj svijeta, korak po korak. Gledaj ti sira kako se rastopio. To zato što sam ga ja na ribu, kužiš? Da, da. Nije to do Zdenke ili do koga koji je već pravio sir, to je samo do mene. Sirna pizza, ja to doma ga tako brzo peče, ja to nisam stigao ni snimit. Ne može kamera tako brzo slikom uhvati koliko doma ga je brzo reže. Odlično. S ove strane crnija malo, to je došla do vatre, ja pogledajte s ove strane. Ja, sad ću mi snimit sa ove do strane, bolje je izgleda. Blaži, valja? Ovdje proizvodnja ide doma koji radi, bunica sjedi, Melita tipka naravno po mobitelu cijeli dan. Snimaš kad se ne radi, kad se radi, onda što su ti ljudi. Luk je vamo, ja sam pekao pice, pravio pice. Ovi pušu balone dvoje, Latka i Luka. Ovi ne znam šta rade tamo. Evo još je ostalo pice. Malo je falo sira za ovu zadnju. Eto. Došla mi Jakov, s košarice. Jedu još brike, to smo zaboravili. Ima doma koji ovdje drva, ali... Treba dosta drva založiti, ta briket fino dura dugo i... Ono. Za roštilj bolje. Pa ću ja sad otići još... Pa ću ja otići sad još po to i... Onda valjda imamo sve. Sad će druga kitnica, čekaj. Gdje je ovo svoj domagoj? Ovo je, ne vidim. Pesne život. Život nije. Ja i plađem, pjevam. Pa se smijem. Kak idu riječ, kak idu riječ. Vjerovo sam ja toj ženi. Sve je ona bi.
a na kraju ostao sam sam. Vjerovao sam ja toj ženi, sve je ona bila meni, a na kraju ostao sam sam. Da isplaćem svoju ljubav. Nije ona. Ona traka što je. Ajde, sviraj. Udri! Bila mi je, ali više nije. Prijatelju stari pozdravi je. Nazdravit će drugovi sa mnom i sa tugom. Otišla je voljena, pozagrljaj drugom. Ti si žena mog života. Našu pjesmu noća sviraju, a ja krijem svoje suze, ja i krijem, one padaju. I bilo bi to sve za ovaj video. U najavi imate dva videa koje možete pogledati. Ukoliko se niste subscribe-ali, subscribe-ajte se na kanal. Nemojte nikako zaboraviti pritisnuti zvonce ukoliko želite primati sve obavijesti. Lajkajte, šerajte video, ostavite svoje komentare i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!